Pozdrav iz Pariza. Pozdrav iz Pariza, kao što sam rekla malo pre, stigli smo danas, pre nekih 2 sata otprilike, ovako ćemo, pre 2 sata otprilike, mi smo išli na Beauvais aerodrom, to jest Beauvais, i odatle imate autobus kojim se vozite sat i po vremena do Porto Melot stanice. Mi smo odatle htjeli da krenemo malo u šetnicu, da sedemo da popijemo kafu do čekiranja u hotel, međutim, spazila sam odmah trijufalnu kapiju, a šta bi drugo? Tako da smo na korak do nje, maltene od stanice nekih 400 metara nije daleko i jedva čekam da dođem do tamo. Inače, saobraćaj, obzirom da je nedelja, nije gust i što sam zapazila je da ljudi trče na svakom koraku, trče po ulicama, trče po trotoarima, sa rančevima i to mi se baš sviđa. Znači, od mlađe populacije sve do starijih osoba. I to je totalno cool što mi se sviđa ovde. Vreme je super, imat ćemo lepe dane, oko 24-5 stepenije, što je odlično za šetnju, za obilaženje, za sedenje u kafićima, za ispijanje vina, naravno, dobro, neko vino, neko pivo, ja mislim da će ja vince. Ajde, idemo do trijumfalne kapije. Zaboravili smo da snimimo danas sve šta smo obišli, gde smo sve stigli, čemu smo sve prisustvovali, ali evo sada smo ovde, uživamo ispred Eiffelove kule koja je osvetljena i zaista prelepo izgleda, što možete da vidite u pozadini. Dan je bio naporan, nismo nešto snimali, obišli smo dosta toga, sutra nastavljamo. Bilo je specifičnih situacija, prisustvovali smo pljački i to žena koja je pokušala nekom Kinezu da ukrade mobilni u sred metroa. Bilo je zaista zanimljivo i jednostavno bilo je super. Sada sedim ovde u ovoj beloj suknjici na livadici i pijem ovu pivce neku američku, kažu, nemam pojma, neka IPA, punk IPA. Uzdravlje!
sestra, dobar dan. Evo nas drugog dana u Parizu. Izgledamo svežije, modnije, naspavano. Upravo smo krenuli da obilazimo neke znamenitosti što ćemo da usnimimo takođe. Idemo u Louvre, idemo u Notre Dame, muzej voštanih figura. Nadam se da ćemo sve to uspeti u ovaj dan da spakujemo. Prosečnih, kao što su CA, Naf-Naf, Berška, Zara. Kao što vidite, ponedeljak i jutro saobraćaj je dosta gust. Možemo da nastavimo naše putovanje dalje. Nešto jeftinije nego u Beogradu. Ovakve patike su kod nas oko 12.000 dinara Nike, a ovde su 75 eura. Jedna stvar jeftinija za sad. Ako želite da dođete do ove ulice Rivoli, slobodno izađite na metro stanici Châtelet, odakle smo mi došli. Radila. 26-27 evra košta karta za 3 dana. Ako ostajete duže u Parizu, uzimate za više dana, ako ostajete kraće, naravno uzimate za manje dana. To je moja preporuka. Trenutno se nalazim ispred crkve Sacré-Cœur. Ovo je predivan jedan deo. Odakle možete vidjeti ceo Pariz, Montmartre. Znači, pogled se proteže ako se niste peli na Eiffelovu kulu, ako dođete ovde sasvim svejedno, imat ćete mogućnost da vidite ceo grad i koliko je to prelepo. Takođe, ako... I vidite ovde ove katance. Ako ste zaljubljeni, ovde možete zaključati vašu ljubav. Ljudi iz celog sveta su ovde potpisani i nadamo se da su još uvek zajedno. Ovako ja moju ljubav zaključavam. Oh, she knows.
par informacija što se tiče cena i pića u kafićima. Naprimer, pivo, ako odlučite da popijete, za jedno prosječan medium, pošto ovdje imate small, medium i large pivo, jedno pivo možete izdvojiti između 9,5 i 10,5 eura. Ako želite da popijete čašu vina, belo vino je tu u proseku između 4,5 i 5,5 eura. Toče 0,15. Ako želite više, više ćete i platiti. To je neki prosek. U marketima su cene, recimo, nešto malo jače nego u Beogradu. U principu, ajde da kažemo da su tu i tamo iste. Nešto što bih izdvojila kao dosta skuplje nego kod nas, to je svinjsko meso. 200 grama svinjskog filea, pardon, ne filea, nego vrata, upakovanog, kao kod nas što imamo kupimo ono pakovanja, je čak 15 eura. U Pariz, obavezno posjetite Louvre, nema šanse da ćete se pokajati. Dobar dan, evo treći dan u Parizu, došli smo u Muzej modernih kultura, idemo malo da obiđemo šta se nalazi unutra, nadamo se da će biti lepo. Switch off your cell phones, don't take any photographs. Enjoy the show.